Ja ću tebi da kažem neku priču. Ja vidim, sedi čovjek vegan i sedi jedan čovjek koji jede meso za sto. Ja vidim čovjek sa mesom, kaže, kako ti je dan? Ja vidim čovjek sa vegan, kaže, slutim da jedeš nešto. Ja vidim čovjek počne jede njegovu šangrebu i kupus. Ja vidim vegan njemu kaže, slušaj, ja vidim da ima soli. Ti stavi malo soli na tu šangrebu. Ja vidim da ga gleda čovjek. Ti onda idi i stavi taj šangrepu u guzu. Ti stavi u guzu i počne da pera šangrepa, šangrepa. ti razumeš? I kad počne da peraš, ti peraš ovako, ti kažeš šangrepa, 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 šangrepa. Ti sad, ne slušaj, ti kad razumeš, kad staviš u guzu, šangrep. Ti počneš da pevaš. Šangrepa, šangrepa, šangrepa. Ti me razumeš? Pošto kad vidiš kako to ide, ti ćeš da razumeš kako vegan ide. Ti me razumeš sada. Ti imaš malo kupusa i salate, isto. Ali poceckaj tom malo taj kupus i stavi malo u guzu, ovako. Ti razumeš? I šta radiš je stavi u guzu i počne pevaš kupuse, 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 kupuse. Ti razumeš? I kad tako lepo imaš takav naslon u životu da vidiš šta se dešava. Pošto kad ti vidiš da imaš naslon da malo pevaš kupuse, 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 ti staviš to samo u guzu pa kupuse, kupuse, kupuse i kad imaš malo onog šame repu, ti nađi malo neku veću, pošto si stavio kupus u sebe i stavi malo šangrepu, pa kaži šangrepa, šangrepa. Ja vidim samo šangrepa, šangrepa. Ti razumeš? I samo počne da pevaš, samo tako ti da vidiš. I kad čuješ ovako, ti vidiš onu šangrepu, pa staviš u guzu i ti pevaš šangrepa, šangrepa. Šangrepa, šangrepa. Ti sada imaš neki naslon da vidiš kako vegan jede u životu, ceo život. Pošto, razumi se sada, ti imaš taj naslon za život. Ali šta je još smešnije je kad pevaš tako i nemoj da se ubiješ. Pošto tako je vegan u životu.